Šta da vam kažem, Kraljevo je dalo mnogo žrtava i u principu pokušalo na neki način da se tim žrtvama oduži na ovaj način preko ovih parastasa i spomenika i tako dalje. Međutim, zadnjih 1-2-3 godine valjda je i pao entuzijazam tih ljudi. Mi, članovi porodice, smo sve stariji, sve nas je manje, sve smo manje u mogućnosti da propratimo neke aktivnosti. Evo vidite i danas, jedan parastas u 10, pa i u 11, pa i ovo, to se nije dešavalo, mi smo to bili na jedan savršen red, međutim, popusta se u tim nekim organizacijnim pitanjima i tako dalje. Meni je milo što se Kraljevčani još uvijek sećaju i sad znaju šta se ovdje dešava, ko smo mi, šta smo, zašto se okupljamo, pa ja mislim da će opet neke mlađe generacije da se probude i da pomognu da se ovo vrati kako je bilo, da se brine više i o članovima porodice i o poginulima i o ovim ljudima koji su ranjeni i o svima sad. Da li vi mislite kao većina da možemo da oprostimo, ne smemo da zaboravimo? Da vam kažem, mi smo Srbi takvi, mi da oprostimo možemo, ali da zaboravimo nikad. Ko može da zaboravi, ko je sinoć gledao onaj film i ko uopšte malo pričao o svemu ovome, a na kraju krajeva ko može da zaboravi svoje dece. Da su naša deca poginula zašto za ništa. Ti ljudi koji su poginuli u bombardovanju opet za ništa. Preti nam opet ista situacija. Da li ćemo mi to još jednom kroz isto blato da prođemo, koga piti, ali ne znam, nije nam lepo. Ali šta ćemo? Srbi smo takvi smo ljudi da jednostavno ne možemo da zaboravimo, ne može da nam kaže neko da mi zaboravimo našu decu.